pravim kompletan ručak, odnosno 2 jela od samo 2 bataka. Za početak u jednu malo veću šerpu sipajte oko 3 litre vode, pa možete dodati i vrlo malo ulja, ja sam koristila maslinovo i iskoristit ću 1 kocku za supu, pa odnesite da voda proključa. U vodu koja ključa dodajte ova 2 bataka, malo promešajte, pa onda poklopite šerpu i tako ostavite da se kuva. Zatim spremite šolju od 330 ml u koju ćete sipati pirinač. Ja sam ovdje imala pirinač okruglog zrna i tu ima oko 250 grama. Pirinač je potrebno oprati u toploj vodi dok ona ne postane bistra, pa ostaviti da on tako nabubri. U jednu dublju posudu ja ću pripremiti i povrće. Iskoristit ću 2 neka srednja krompira koja ću da iseckam na malo krupnije kocke. Ovdje imam 1 malo veći celer, njega ću također da iseckam na malo krupnije i imam 10 malih šargarepi. Povrće možete dodavati odokativno onoliko koliko vam je potrebno, odnosno za koliko osoba spremate. Kada je povrće spremno, prošlo je nekakvih 20 minuta, ja ću dodati 1 supenu kašiku soli i promiješati sada ovaj bujon. Uzimam šolju od 330 ml i sada ću sipati ovaj bujon, odnosno tečnost u kojoj su se bataci kuvali, a u ostatak tečnosti batake dodajemo pripremljeno povrće. Potrebno je da ih malo promešate i da odnesete da se kuvaju na jaku vatru. Tečnost od bataka možete staviti u 1 sud i potrebno nam je još 2 takve šolje. Samo obratite pažnju, u 3. šolju sam sipala malo manje tečnosti. Otprilike ukupno ima 900 ml tečnosti, to će biti dosta. Sada ćemo pripremiti i zamrznuto povrće. Ja ovdje imam šargarepu i grašak, možete bilo koje. Vidjeli ste, uzela sam 2 šake i dodat ću još malo kukuruza. Ovdje ima otprilike možda nekih 300 grama zamrznutog povrća, sve ukupno. Na tiganj stavit ću 1 crni luk koji sam već prethodno iseckala i zamrznula da mi bude lakše kada spremam. 1 mladi crni luk, malo sam sipala maslinovog ulja i tako pripremila tiganj. Nakon 20 minuta naši bataci su se skuvali lijepo i sada možemo da dodamo neke začine. Dodala sam malo bibera i sada ćemo da jednostavno ove batake koje su se skuvali stavimo na 1 tanjir jer ćemo ih sada upotrebiti za nešto drugo, odnosno za jedan drugi ručak. Izlistajte malo luk blago, a zatim batake sam iseckala na veoma sitno, očistila od kostiju i potrebno je da ih ovako blago propržimo u ovom ulju i na luku. Dodat ću još 1 kocku za supu i malo bibera iz prostog razloga zato što nisam više željela da koristim soli. Zato sam iskoristila kocku za supu, a vi možete i začiniti po vašoj želji. Dodajem još malo mešavine ljute paprike. Možete slobodno dinstati na malo jačoj temperaturi, nekih možda 5 minuta, a potom dodajte i pirinač koji je odstojao u toploj vodi i samo smo ga procedili, kao što vidite jako lijepo je nabubrio. U ovom trenutku je potrebno samo 2-3 minuta mešate pirinač, tek toliko da upije začine i ulje i sada možete sipati onu tečnost koju smo pripremili. Ovo će biti sasvim dovoljno da se lijepo skuva. Dodajte odmah i zamrznuto povrće, sve promešajte pa ostavite tako na jačoj temperaturi dok ne provri. U ostatak supe ja ću dodati oko 200 ml vode i ovdje imam zamrznut svež peršun koji ja uvek prethodno isečem na sitno, tako da mi bude pripremljen i odmah gotov i ovo je stvarno baš super način kada pripremate jela da vam bude odmah gotov. Sačekajte da voda proključa, a zatim možete dodati i neku testeninu, odnosno rezance. Ja sam ovdje imala široke domaće rezance. Kada oni isplivaju na površinu, gotovi su, možete isključiti vašu ringlu i naša prelepa povrtna supa je gotova
izuzetno lepo miriše, a da se mi sada vratimo na naše drugo jelo. Kada pirinač sa povrćem počne da vri, možete da smanjite temperaturu na srednju. Ja ću ovdje dodati također malo svežeg zamrznutog piršuna i malo ću da promešam. Od začina ja ću dodati još samo malo suvog bosiljka. Vi možete naravno i neke vaše začine po vašem ukusu. Sve to promešajte i sada je potrebno da sačekamo da pirinač i povrće u potpunosti upiju tečnost, a to će se desiti kroz nekih otprilike 10 minuta. I evo, to sada ovako izgleda. Možete promešati i ostaviti tako još nekih 5 minuta da se skroz upije tečnost, a da pirinač sa povrćem ostane sočan i da lepo omekša. I evo, sada ćemo da posložimo naše jelo. Stvarno, ukoliko ste prehlađeni, ja vam toplo preporučujem, i ako ste na nekoj dijeti, samo ova čorba vas može jako lepo zasititi. Stvarno jako je mirisna i ukusna i eto, možete primetiti kako od vrlo malo jednostavnih sastojaka možemo napraviti kompletan obrok. Preostaje nam da još serviramo i ovaj naš rizi bizi sa piletinom. Nadam se da vam se ova ideja za ručak dopala i bit će mi drago ako sam vas inspirisala za vaš sljedeći obrok. Hvala vam mnogo na gledanju, javite utiske i ljubim vas sve puno.